Ajde, predstavi se. Ćao, ja sam Marko Božić. Ja znam da, ja volim da igram fudbal i pokazat ću vam kako se brzo trči. Treniram ovdje u FK Napredak Žarko. Ajde da te vidimo na delu. 3, 4, sad! Ti do pola doš. Nekako. Da ga skinem loptu kroz govorim. Nemoj. Padne dole. Ajde, ajde! Sad pun sprint, pun sprint!